Okej. I ča drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas sam snimam još jedan video toka boki, tako da uživajte. Ajde ti, Marija, popi mlijeko. Tako. Si ti popila? Da, ja pijem mlijeko. Evo pa tu, gledajte crtače. Kako te mrzim samo. Teriš te jedno. Tu ćeš piti. Nemoj me pratiti, bit ćeš tu, samo da si li me prati, otkinuš ti glavu. Sad ostani tu, deriš te jedno. Kako te mrzim. Šta se tu čuje? Ne znam, neka beba. Jedan da proverim. Jaj, duša mala, kako si samo slatka, ko bi te tako ostavio, dođi srce malo, dođi. Mama, ko je to? Vidi, to će biti tvoja nova polusestra. Sklanje smrdi. Ma njema veća, pođe ćemo mi da se okupimo, ili da? Drago, šta je to? To je naša nova čerkica, neko je ostavio ispred naših vrata i vidi kako je malo, sigurno ima nekde 2 godine. Mama, neću, sklon je smrdio. Elena, nemoj si tako bezobrazna, to će biti tvoja polusestra, nije ti rođena, ali će ti biti sestra. Neću, dosta mi moja Marija. Elena, nemoj si bezobrazna. Dođi. Hajde dođi vamo da se okupaš. Neću skloni od mene, meni to je ona Marija. Pa i ona će isto biti tvoja sigica. Kako si ti pile moje malo zoveš? Hajde ja ću ti dati neko ime. Pošto on... Ne znam kako ti je dala tvoja prava majka, ako mene ćeš te zvati... Sofija. Da, Sofija. Sviđa ti se ime, ajde se okupaš. Ajde, idemo da li me nešto se obučeš u nešto. Neće da se ljuti Elena ako uzmeš njeno. Svakako i ne sme da se ljuti. Tako da da. Ne sme ona da se ljuti na tebe. Samo ćemo da sad. Tako, ajde. Osjeji flašicu ovdje. Sad ćemo mi da se okupamo. Bravo, ajde se kupamo. Sad ću da se kupaš, ajde, da budeš lijepa i čista, tako. Sad se zoveš Sofića, mama, joj kako je to slatko, prvi put ima nazva mama, slobodno me zove mama. O sad sam ja tvoja nova mamica, dođi, mama, ajde. Sigurno, neće se ljuti i čak i ne sme da se ljuti što si uzela njen bade mantil. Ili ću ja da je prebijem. Ali stavit ćemo mi ovdje tvoju haljinicu. Hajde, dođi ja ti napravim mlijeko. Sjani ovdje. Mama! Šta je bilo, Elena? Što si dala moj bate mantil, mama? Elena, ona je sad tvoja sestra. Neću, neću da joj daš moj bate mantil. Mama! Elena, ona će biti tvoja sestra i ne možeš tako da radiš, tako da morat ćeš da deliš. Mama, neću da uzimam moje stvari, to su moje. Elena, nemoj to da radiš. Ona smrdi. Elena. Elena, ne... Zato morat ćeš da naučiš da deliš. Neću da delim s njom. A što ne bi žela da deliš? Dosta mi jedna sestra, to je Marija. Ne treba mi druga. Čak je i plavuša. Svakako je ona je glupa, pošto su sve plavuše i glupe. I ne želim je. Sa mnom u krevetu neće da spava. Neka spava na podu. Ali ne može dole, ode dole Marijin krevetac. Morat će spavati tamo s tobom. Ne, neka spava na podu. Sa mnom da spava neće. Boga mi neće.
Elena, nemoj si bezobrazna. E pa bit ću bezobrazna, bit ću. Neću da se družim više sa njom. Joj Bože, Sofija, nemoj da se obaziraš na nju. Ali njega, niko me ne voli. Nemoj da si tužna, ajde, to će obučeš. Sada ti nađem šta će da obučeš. Mene niko ne voli. Nemoj tako. Da me niko ne voli. Niko me ne voli, zato neću. Sofija, dođi da popiješ tvoje mlijeko. Evo, napravila sam ti mlijeko, izvoli. Okej, okay, ajde ja ću ovo da vratim na mjesto. Ajde popij mlekance. Hajde Zlato, popij to mlijeko. Nije da se obarašiš na Jelenu, ona je takva, a poslije će se navići na tebe. Ljudi, ja ti pokažem, gdje će to bude isto tvoja sobica. Mama, ne u moju sobu, Elena, bit će tvoja sestra i nemoj da je diraš. Evo, Sofija, tu ćeš biti tu ćeš spavaš sa Elenom. Kupit ćemo poslije krevetac sa Mariju, pa će tu da bude krevetac sa Mariju, a to će biti ovdje dole, a Jelenin će biti gore. Jeeej, jedva čekam. A mogu ja da uzim neku igračku? Naravno, uzmi bilo koju ti želiš. Ovdje imaš previše igračaka, imaš i ovu, imaš i ovu što je tu. Ja hoću ovu. Okej. Okay. Moja igračka, vidi. Mama, majim te. O, dušo. A ti mi kažeš kakva je bila tvoja majka? Bija je žila prema meni, nije mi dala 3 dana da jedem, mučila me i gađala me papučom i uvijek me čupala za kosu. Mislim da ćemo sada idemo da uzmemo za Mariju krevetac kako bi bio ovo tvoj krevetić, a Elen će biti tamo gore, može? Ajde mama. Ajde, idemo tamo, da im kažemo. Šta je bilo mama? Idemo da uzmemo Mariji krevetac, hoćemo da vratimo na mjesto. Mamu, ću medena nosiš. Elena, pa ti imaš 3 godinice, ali ona ima 2. Ona je mlađa. Ne može, ona je tek se pojavila kod nas u kući i odmah na nju misliš. Pa dobro, moram i na nju, pošto ona je još mala. Tebe će tata da nosi. Neću, mama. Hajde, Elena. Neću. Hajde, nemoj da si takva. Bar će si vadim u mojim kolicima. Ajde nju pusti. Ne da moja kolica. Elena. Ne da moja kolica. Ne može moja kolica. A, dobro. Dođi kod mene, Zlato. Ja što me tako Elena ne voli? Ma pusti, redom će te zavoleti. To će biti nikad. Nemoj da se sekiraš ti Sofijice ništa. Ali zato će te voli Marija. E pa neće, naučit ću da je ne voli. Elena, što si tako bezobrazna? Zar nije lijepo da imaš sestricu? Lijepo imati rođenu sestru, a ne polusestru. Pa dobro, pa što ima vese? Neću. Hajde, slagat će ti se. I pošto što sam kupila i ovo sam... To mi je Baba Rosa dala, pošto joj se nje sviđa, zato što je Baba Rosi bio previše rozi, pa je ona odlučila da kupi neki drugi tamo dole. A ja ću da ga preuredim da ovo bude moja soba za šminkanje, za skin care, za gejmovanje i za garderober i za druženje sa drugaricama. Tako da idemo sad, uzmemo krevetac tamo, ajmo, za Mariju, pošto će trebati krevetac za Mariju da bi mogli vas da spavate, da se ne svađate u jednom kratu. Tako da, ajmo, idemo. Stigli smo, sad ćemo imati šta ima da te obučim. Izvolila cucla tamo da imaš isto kao Marija. Hoću ja mama tu. Elena, pa ti imaš već cucu. Nije cucu. Ajmo kako ti stoja pijamica. Vidi kako ti je slatka. Imaš i ovo. Mama, hoću ja. Nemoj da si takva. Ajde, stavi flačicu na te stvari, izvali. Mama, je to ona uzela moju igračku. Elena, neće ti pojesti, samo je uzela si igre. Ne može. Ajde, sad ćemo da uzmemo i krevetac. Evo ga, za Mariju krevetac. Draki, ti ćeš morati da nosiš to, pošto ja ne mogu. Okej. Okay. E, ajde, idemo. Evo, ako ti ćeš ovdje da ideš, Sofice, u vrtić. Jej! Sutra ćeš da kreneš, tvoj prvi dan u vrtiću. Ja te čekam. Tu isto i Elena isto ide u taj vrtić.
Neću, mama, ona ti ide sa mnom. Dođi, Jelenica. Ajde, u stvari, Sofija. Jelena, morat ćeš da se lipo družiš sa tvojom sekicom. Ona nije moja rođena sestra, nego je usvojena. Pa dobro, pa šta, nema veze. Ali ćemo da se ponašamo kao da je naša. Ajde, idemo kući. Da ugodimo lijepo vašu sobicu. Onda li ima neke igračkice, još neke? Joj, vidi, ima i ovo. Ajde, to ćemo da uzmemo. To će ti trebati ova lijepa haljenica. Ajmo da imamo da li ima neke igračkice. Hoću neku igraču. Mislim da nema nijedna igračkica. Ajde, idemo kući. Igle smo, sad ćemo da stajemo. Jelena, sačekaj. Dobro, mama. Sačekat ću vas. Hajde. Ali neću s njom da idem. Tako da, ne. Jelena. Ne, ne želim da idem s njom. Sad ćemo da pomerimo malo ovdje i početi što će ovdje biti Marin krevetac. Eto tako. Marin krevetac nekada tu, ali sa njom neću. Gledaj, ona će ti biti isto tvoja sestra. Ne, neće. Nikad neće da bude kao moja seka Marija. Nikad neće biti kao ja. E, tu će biti Marija. U njenom krevetcu Marija. Marija, nemoj da se zvaš. Marija je došla da se zva. Ovo ćemo da sklojimo ova pampers i ovo. Pa ćemo tu da stavimo lepo krevetac. E sad, gdje ćemo da stavimo ovo? Nemam pojma, mama. Stavit ćemo onda ovdje. Ne, mama. Gdje da stavimo onda? Morat ćemo tu da stavimo, pošto nemamo gdje. Ali šta će ti faliti? Evo ti ovdje tvoj tablet i tvoj popit i tvoja olovka. Ali ćemo ti staviti rančeve za školu, u stvari za vrtić. I tu nek ti bude i nek ti bude ovaj ranac. I ova torba tamo. A pampersi? Sad ću i pampersi, ne vidim se brineš ti ništa. Te ću ja da stavim pamperse. Ne može. Mislila sam da može, ali ne. Znači ovako, znači ovdje ćemo izvaditi sve pamperse, a samo ćemo ostaviti pamperse, ovo ćemo da bacimo, pošto vidim da ne može da stane. Ali dobro, bitno je da stavimo pamperse, ovo vam i onako i ne treba. Znači ćemo da uzmemo još pamperse, imaju ovdje još, tako da da, ćemo ovdje još da izvadimo, ovo ćemo da bacimo, i ovo ćemo isto da uzmemo, tako. I puder, naravno, ovo ćemo da bacimo tamo, a sad ćemo onda poređamo. Evo ovako to tu, još tu pampersa, ima još, tako, eto tu još, evo i tu je puder isto. Ne, stavi se ovako. Ne, kako? Eto tako. E, super, nekoliko sam ja da sam ugodila, ali okej. Sada ćemo staviti ovdje tvoje, tako, i sada ćemo tvoju garderobicu da stavimo ovdje negdje. Hoćemo staviti tamo, morat ćemo ovako, da bi tu stavila grej za mlijeko, ovako ovdje, tako. Da bi sad tu mogle ostane tvoje stvari. Evo i ove stvarčice. Ne, ode, e tako. I ode, tako, i cucila, tako. Tu imaju i ovo. To ćemo ovako da poređamo i ovo ovdje. Eto ga, ajde sada isprobate. Prvo ću uspjela Mariju. Počut će Marija. Ovo je tvoja flašica? Jes, to je moja flašica. Ok, drži tvoju flašicu, onda sad ću prvo da nahranim Mariju, pa ću poslije tebe. Može, jel se ne ljutiš? Ok, mama. Mama, prvo mene, ne Sofiju. Pa dobro, ajde. Ne, ja idem poslije. Sofija neće, ona je glupača. Elena, ona da si joj se izvinila, to će biti tvoja sestra. Dobro, Sofija, izvini što si glupa. Elena, izvini se normalno, Elena. Neću. Ne znam zašto ti morda i prihvatiš. Elena, stišaj se, Marija ne može da zaspi od tebe. Neću, hoću ona da izađe iz ove kuće, ne želim da je vidim više. Elena, hoću sad da te lupim. Ne.
Zato smiri se. Volim vas podjednako i Mariju, i Sofiju, i tebe, Elena. Sve vas tri volim vas. I to vas volim najviše. Malo sutra više voliš ovu ode nakazu. Ali on je sa mnom. Tako da, sve vas tri volim. Vi ste svi moji, samo što ona je usvojena, ali dobro. Volit ću je kao da je moje dijete. Ajde sad da Marija spava, pošto ne može da zaspi od tebe, pošto galamite, okej. Okay. E, ajde, tiče, ajde ti, Elena, idi tamo spavaj, gdje je tvoje, ajde, uzmi tvoju, ovu, to, a meni da zagreš mlijeko, pa daj mi da ti zagre mlijeko, ti si sprcala tu flašicu i ne daš nikome, ja to što neću da mi ukrade Sofija tu flašicu, dobro, neće ti, ona ima svoju, tu ima malu, ja to što je glupa, Elena, pa šta, on ima malu, zato što je ona mala kitara. Elena drža u flašicu. A mene nahraniš? Dobro, ajde, daj mi cucilicu. Ajde. A nju nemoj, nju izbaci. Elena, opet ti počinješ. Sutra ćeš da joj lijepo pokažeš vrtić, pošto će ona da bude novo vrtiću. Baš me briga, baš mi se navija da joj pokazujem. Elena, što si tako bezobrazna prema njoj? Pa on će ti biti tvoja sestrica. Ne želim, ona nije moja, ona je usvojena. Zato je moja Marija, e moja rođena sestra, ona mi nije, ona je usvojena. Pa šta ako je usvojena, ali će biti sestra tvoja? Ne želim usvojenu sestru. Neću polu sestru, hoću rođenu sestru. Ajde, pi tu mlijeko i čuti, nemoj da zanovetaš više. Da, ja ću spavam sa flašicom. Ajde pa probaj da prospeš u krevet. Neću, mama, da prosim, nisam smotana kao Sofija. Toliko si bezobrazna da ti ja kažem. Ne, nisam. Drži tvoju cucu i spavanje. Dobro. Ajde, dođi. A što je tako bezobrazna? Ma pusti, sutra ću ti pokažem vrtić. Ali je rekla da neće. Ma mora da ti pokaže, ja ću to da je kažem da mora da ti pokaže vrtić. Ajde. A gdje ću ja da spavam? Sad ću samo da ti pomerim ovo čebijenci, ovo ću da ti bacim. Ovo je Marino. To njoj koristim kad ima grčeve. I stavit ću isto i ovaj mali jastučić gdje ću stavim medu. I ovo njoj pomaže kad ima grčeve, pošto ona često ima grčeve u stomaku. E, a moju plačicu? Hajde ti tvoju plačicu slomno stavi ovdje, tako. E, laku noć. Joj, vidi kako su samo slatke. Da, dušo, samo što Elena neće se druži sa Sofijom. Ma neka je, navičit će se ona. Sutra ide u vrtić, tako da morat će Elena da je pokaže vrtić, ako ne... Kazat ću bar vas pitačici da joj pokažem, pošto mora. Čekaj da poređam bar ove kockice ovdje. Stavila si na stolicu, draga. Pa vajda vidim, nisam čora, vajda. Pa neću, draga, ti se stavi. Dobro, neka ga, neka ga. Sad ću ja to da stavim. Eto ga, poređala sam. Hajde idemo ovamo da ih ne probudimo, idemo da odjevimo isto video, tako da da, ajde da sedemo ovdje i da odjevimo video, tako da da. I drugari, ako se svidio ovaj video, obavezno lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal kako bi što pre došli do 10.000 subscribera, jako nam malo fali, tako da, iako se sviđa ova mala devojčica koja sam ju usvojila, zove se Sofija, tako da da. I tako da, mi se vidimo u nekom sljedećem videu, čao!